Igramo se žmurke. Hajde, Zekane. Napuniš sudoperu. To stvarno lako je. Opereš. Ispereš. Pa ih poslažeš. Ponovo? Da. Napuniš sudoperu. To stvarno lako je. Opereš. Otvorit ću. Pa ih poslažeš. Gotovo. Ko je? Napuniš sudoperu. Ko je zvonio? Žbun! Žbun? Sigurno nije hteo da uđe na ručak. Ne, ne bih rekla, Zekane. Ja ću. Zdravo. O, ti si. Šta radite? Zekan je pomislio da si žbun. Da li znate gde je Bane? Igrali smo se žmurke i Baneta nigde nema. Bane se sakrije tamo gde niko ne može da ga nađe. Trebaće vam naša pomoć. Da, možda se sakrije u onom žbunu. Da li si sigurna da znaš šta radiš, Plavka? Veruj mi, Ostoja, moje magične moći su sada najjače. Zdravo, Plavka. Zdravo, Ostoja. Znate li gde je Bane? Sada se bavim mnogo važnim stvarima. Želim da Ostoja nestane. Od drveta do grančice, neka Ostoja nestane. Pa, jesam li nevidljiv? Pa, ne. Pa zar baš ni malo? Ne, oprosti. Magija je oslabila. Mislim da stari Ostoja nikako ne može da nestane. Ostoja, zbog čega želiš da budeš nevidljiv? Mislite da sam poblesavio? Ne mislimo. Zar ne, Zekane? Ostoja, ti si svakako poseban, ali nikako nisi blesav. Pa, voleo bih da mogu da trčim, da se igram igara poput vas. Hteo sam da vam se pridružim, da se igramo žmurke, da mogu da se sakrijem kao i vi. Svakako da i ti možeš da igraš žmurke. Ne brini, Ostoja. Pomoći ćemo ti. Hoćete li? Prepusti to nama, Ostoja. Ali kako hrast može da se sakrije? To još nisam smislila. Ha-ha! Nikada me neće naći. Čak ni uz pomoć Ruže i Zekana. Ha? Kuda li su nestali? Tako je, Zekane. Na posao. Pa, šta oni to tačno prave? Prave masku. Sjajno. A šta je to maska? Nešto što staviš da bi izgledala drugačije. I niko ne može da zna ko si. Ružo, možda je onaj žbun bio maska. Mislim da se neko maskira u žbun. Zekane, hoćeš li da prestaneš da pričaš o tom žbunu? U redu, Ostoja. Hajde da stavimo masku. Gotovo. Pa, kako izgledam? Sjajno. Boja baš pristaje tvom karakteru. Savršena maska. Wow! Šta ti se dogodilo, Ostoja? Ne, pa kako si me prepoznala? Nema mnogo drveća na ovom brdašcetu. Ne mogu da se sakrijem kad sam na brdašcetu gde svi mogu da me vide. Ostoja, brdašce je prelepo, a pogled kao iz bajke. Ali na brdašcetu me svi vide, ne želim to. Voleo bih da se preselim na neko drugo mesto. Koje mesto? Na igralište. Hajde, drugari, preselit ćemo Ostoju na igralište. A ja ću u to da umešam malo svoje magije. Dragi drugari, Plavka vam veli, sada našeg Ostoju preseli.
Uci! Baš je dosadno ovo sakrivanje. Ne volim da budem sam. Zdravo, Plavka. Nimalo se ne mrda. O, Ostoja, nismo uspeli. Žao mi je. Nema veze. Staro drvo poput mene i treba da ostane na brdašcetu, a ne da bude na igralištu i da se igra žmurke sa svojim malim drugarima. Siroti Ostoja. Ružo, pomozi mi s Vešom. Kad bih našla način da mu pomognem. Ružo! Ružo! Zekane, maskirao si se u duha. Ne, pomozi mi! Zekane, upravo sam došla na sjajnu ideju. Hajdemo! Kuda idemo? Ružo? Idemo da sakrijemo hrast. Ovo će Benze ću sigurno ponovo da operem. Medonjo, treba nam tvoja pomoć. Šte? Ko? Da. Uzmi ovo. A sad, gde je Plavka? Plavka! Evo me! Uhvati čaršav. Zašto? Zato što ćeš da nam pomogneš da sakrijemo Ostoju. Zaista, uspećete da me sakrijete. Hajde, oblačići! Pomozite nam! Golica me! Pa, uspeli smo! Šta je to? Gde je Ostoja? Vidi! Ružo, špun, ide pravo ka nama! Prekini da pričaš o tom... Žbunu? Ko bi to mogao da bude? Hajde, sakrićemo se. Dosta mi je ovoga. Evo me! Pobedio sam! Gde ste? Ostoja? Nestao je! Ostoja! Gde si? Ostoja? Evo me, blesavi dečače! To je najbolje mesto za sakrivanje od svih mesta na čitavom svetu! Hvala ti na svemu, Ružo! Hvala, drugari! Drugari, ovo liči na igralište, na ogromno igralište! U pravu si. A šta se radi na igralištu? Igralište! Bravo! Ružo? Kada bi ti bila nevidljiva, da? Pa, stalno bi morala da govoriš ovde sam ili pazi da me ne zgaziš, zar ne? Da, i ne možeš da se fotografišeš zato što si nevidljiv. Hej, Zekane, znam kako možemo da budemo nevidljivi. Ružo, šta, misliš potpuno nevidljivi? Da, evo vidi. Plašim se. Hajde, samo malo. U redu, samo malo. Nevidljivi smo. Laku noć, Zekane. Pametnice. Laku noć, Ružo.